Nikolina Petković je prema nezvaničnim podacima jedina u Srbiji na tri završna testa imala maksimalnih 40 poena. Zato je na upisu u gimnaziju Svetozar Marković u Nišu želela da je upozna direktorka Olga Dragojlović. To je stvarno veliki uspeh za mene i nisam verovala u početku da baš imam maksimalan broj, ali sada je utisak slegao i srećna sam i ponosna na sebe. Nikolina je gimnaziju upisala sa maksimalnih 100 poena. Nema Vukovu diplomu jer nije želela da učestvuje na takmičenjima kako bi imala vremena za izlaske i druženje. Za završne testove se kaže pripremala veoma ozbiljno. Sa pripremom smo počeli još u prvom polugođu, prelazili smo stare zbirke i bili smo potpuno spremni kada su došle ove nove. Skoro su nam bile poznate. Ova devojčica dolazi iz osnovne škole Kole Rašić. Ta škola imala je najbolji prosek u Nišavskom okrugu na tri testa, 31,28 od maksimalnih 40 poena. Kažu da su ove godine drugačije pripremali đake. To gradivo da im bude interesantnije prezentovano na neki drugačiji način, da to ne bude suopara način čisto pripreme, nego da to bude nešto što će njih zainteresovati i dovesti ih do toga da ozbiljnije to shvati. Najveće interesovanje na upisu je za Niške gimnazije. U gimnaziji Svetozar Marković kažu da su zadovoljni što najbolji osnovci dolaze kod njih. Što se tiče društveno-jezičkog smera i prirodno-matematičkog, dobili smo stvarno kvalitetnu decu i ne samo kvalitetnu, nego mogu da kažem slobodno najkvalitetniju u Nišu kada su gimnazije u pitanju. Nikolina kaže da još uvek nije odlučila čime će se baviti u budućnosti. Najviše voli hemiju, a za sada razmišlja da posle gimnazije upiše pravni fakultet.